Pozdrav svima. Evo mene u šetnji, naravno. Penjem se uzbrdo, već sam se popeo do polovine brda. I gledam ovu okolinu. Gledam nebo i oblake. I razmišljam kako se mi ljudi nikada ne ljutimo na nebo, niti na oblake, niti na drveće, niti na ovo prirodno okruženje ovde, niti bilo gde, ne samo ovde. A drugi ljudi nas vrlo lako mogu izvesti iz takta i strašno mnogo nas opterećuje tuđe mišljenje, tuđa ponašanja, tuđi zahtevi. Oh, to nas ili plaši, ili ljuti, ili brine na razne načine. I onda se također setim kako se često dešava da kada neko umre, onda mi koji još živimo, počinjemo tu osobu pokojnu da veličamo i da je cenimo i hvalimo mnogo više nego što smo to činili dok je ta osoba bila živa. Pitam se zašto je tako, ali verujem da je to zbog toga što ta osoba prelazi u večnost, odnosno prešla je u večnost, a mi kao, evo imam društvo jedne mace na putu, a mi kao ograničena bića jednostavno pred tom večnošću osjećamo njenu veličanstvenost, osjećamo neku vrstu strahopoštovanja, mešavinu straha i poštovanja. I onda samim tim tu osobu koja je prešla u večnost počinjemo da veličamo, cenimo mnogo više nego pre. Ta osoba više nije obična, već je dobila tu oznaku večnosti. E, mislim da je isto to, ili nešto slično tome, slučaj i kod ovoga kada se u prirodnom okruženju osjećamo zadivljeno, kada gledamo u ovo plavo nebo, nadam se da ćete vidjeti to plavetnilo, da, može, i ove lepe bele oblake, i kada osjećamo ovaj mir, i kada vidimo i susretnemo se sa svim ovim prirodnim ciklusima, krugom života, lancem ishrane, prirodnim zakonima koji vladaju ovde, onda smo isto tako zadivljeni, suočavamo se sa tom veličanstvenošću i samim tim počinjemo da osjećamo poštovanje i to nam uliva mir. Ne ljutimo se. Kada pređemo iz društvenog okruženja, dakle okruženja ljudi, u ovo prirodno okruženje, mi odjednom shvatamo kako problemi za koje smo mislili da postoje, zapravo ovde ne postoje. Gube se. Ovde ptičice pevaju, svijaju svoja gnezda, mačke i sve ostale životinje, divlje ili domaće, žive svoje živote po ustaljenim pravilima. Kroz sezone, godišnja doba, biljke cvetaju, daju plodove, suše se, lišće im opada i onda ponovo tako. I tu se niko ni na koga ne ljuti, već sve, čitava sredina odiše jednim skladom i divnim mirom za kojim svi mi ljudi čeznemo. I zato jedino što mogu da poručim jeste da svako od nas treba da što više svoga vremena provodi baš u prirodi. Čudna mi čuda, jel? Jer, eto, ja redovno snimam videe u prirodnom okruženju i ne mogu od toga da se
odviknem, niti mislim da treba. A također, kada god imam neku brigu, baš u skladu s ovim što sam sve sada rekao, kada imam neku nedoumicu, kad me muče neki problemi ili kada ne znam šta da snimam, onda mi je uvek najsigurnije rešenje da odem u jednu šetnju i da ovako snimim ovo divno okruženje, sunce koje tek izlazi ili koje je u zenitu ili koje je pred zalaskom, da vam malo pošaljem šum ovog lišća na povetarcu i da vam pokažem kako ovako ovo zlatno popodne izgleda i da uvek podsjetim i sebe i vas na to koliko zaista treba da uživamo u tome i da cenimo to što imamo i da su problemi koje često vidimo, osjećamo, s kojima živimo u tim međuljudskim odnosima u društvu, jel? Relativna stvar. Oni ne moraju biti tako krupni, ne moraju biti tako opterećujući. A svakako treba da radimo na tome da svoje zdravlje sačuvamo i da na taj način će se i problemi mnogo lakše rešiti. Treba biti svestan toga da čak i kada imamo neki problem i kada nas nešto opterećuje, da treba da se malo izmestimo iz te situacije i da treba da budemo srećni i pre nego što se problem reši. Zbog toga što za svaki problem postoji rešenje. Samo što mi možda u datom trenutku ne vidimo to rešenje. Ali treba da verujemo. I jedan od metoda koji pomaže u svemu tome jeste baš ova relaksacija u ovakvom okruženju. Eto, ja sam do malo pre mogao da se nerviram i zbog toga što nisam stigao da se obrijem i zbog toga što ne znam koju temu da izaberem za snimanje i zbog toga što me je ova ili ona osoba ili naljutila ili me nije razumela ili ovo ili ono. Ali kada dođemo ovde, onda sve to postaje manje važno. I to je zaista, zaista sjajno rešenje za mnoge probleme. Dakle, neće problemi nestati, ali ćemo mi imati priliku da ih sagledamo iz drugog ugla i da se podsjetimo na to da u nama već postoji mir, već postoji sreća, već postoji zdravlje, izvor radosti, izvor ljubavi, pa i da je samim tim rešenje već tu negde u nama. Ali uz dobro raspoloženje i dobru volju, sve to može da se mnogo lakše reši. Eto, lepo, mislim da je dovoljno lepo sročeno. Eto koliko je jednostavno, koliko je moguće zapravo i lako da se pronađe i rešenje u ovom mom slučaju. Ako ne znam šta da snimam, pa pogledajte, zar ovaj snimak nije vredan pažnje i zar nije možda vredniji i od raznih drugih koji se bave ozbiljnijim temama, konkretnijim nekim temama, za koje mi je bilo potrebno da se za njih spremam mnogo duže nego za ovaj jedan spontani pozdrav i jednu lepu priču iz prirode. Evo, ova maca me uporno prati. Da li ću je sad uloviti? Negde iza mene je. Aha. Evo je, vidite je, da. Eto, veliki pozdrav za sve vas. Hvala vam što ste mi pravili društvo u ovoj lepoj popodnevnoj šetnji na današnji dan, 21. septembar. A ja se sada vraćam, silazim dole u varoš da kupim neke namirnice i posle još razne obaveze sitnije ili krupnije me čekaju. Veliki pozdrav iz prirode, pod suncem, iz ovog lepog zelenila. Vidimo se uskoro ponovo.